jednostavno ta silna inicijativa, sudeći po reakciji ljudi iz njegovog štaba, ali šta reći, Adnan je sa ovom povredom uradio što je mogo i sam si rekao da praktično je morao da gubi vreme na nešto što nije trebalo. Trebamo odati priznanje da je sa ovakvom povredom izdržao 12 rundi. Za to svaka čast. Malo smo čekali da Mađar stane.